Red with me dok vam pričam update o dečku kom sam prišla u klubu. Kao što znate, ja sam njega zapratila. On je mene prihvatio nakon dan i javio mi se. Hoću vam reći da se ja sad spremam da se vidim sa njim. Šalim se, idem u opštinu da nađem njegovu adresu i gdje živi i da mu bacim bombu, pošto me nikad nije prihvatio. Jedan moj drug se prati sa njim i ja sam njega pitala kao da mi pošalje, da mi skrini kordo i njegov profil. Ja sam tu vidjela njegove slike i neću sada da zvučim kao salty ili nešto kao jer me nije prihvatio, ali meni deluje da je malo... Mislim, nije okej da ja nagađam nečiju seksualnost i da kažem geje i ne mogu to da kažem jer nisam 100% sigurna stvarno. Ali stvarno Instagram ukazuje na to da je malo fruity. Mislim, kao ja zaista nemam nikakav problem sa tim, družim se sa gej ljudima. Samo je za mene ovo malo poražavajuće s obzirom na to da je ovo još jedan dokaz da svaki lik koji mene privlači mora da bude gej. Mislim, naravno ne baš svaki, ali problem je što se ja ložim na te likove koji imaju tu... univerzalno lepu facu, neka kao manekenska lepota. Pa nešto govorim da sam sigurna da je gej, ali kao sigurna sam da je gej. Stvar bude još gora, ja sam toliko delusional da sam ja u fazonu, ja sam toliko predivna, zašto on ne promeni seksualnu orijentaciju zbog mene?